Na početku smo nove radne godine, gospodine Živiću, prema vašem planu i programu mnogo je akcija, naravno ne možemo sve da obuhvatimo u jednom intervjuu, ali ono što hoću da vas pitam na početku jeste da ste upravo počeli ovih dana vakcinisanje pasa, svinja, teladi i goveda, pa evo najprije da krenemo od vakcinacije pasa, što je jako važno, pre svega zbog zdravlja stanovništva. Kako se ova akcija odvija? Vakcinacije pasa počinjemo sledećeg ponedeljka 21. januara, organizovano, a umeđu vremena smo radili vakcinaciju pasa kod onih vlasnika koji su dovodili u ambulanti. Od ponedeljka krećemo po selima i po gradu organizovano, unapred ćemo da obaveštavamo ljude otprilike koji dan ćemo to da radimo da bi oni bili kod kuće i spremili novac. Vakcinacija će koštati isto kao i u prošle godine 600 dinara, a sa čipovanjem 1500 dinara. Da li ste zadovoljni odzivom vlasnika s obzirom da ipak ova akcija je, kažemo, od posebnog značaja, ali znamo da na terenu nije to baš tako? To je ubedljivo najteža akcija koju mi radimo kao firma. Ima puno problema, ima puno ljudi koji ne odgovaraju za svoje ljubimce i baš nam je jako teško kad počnemo s tom akcijom da radimo. Ja sam pokušao, razgovarao sam sa veterinarskim inspekcijom i komunalnim inspekcijom i od njih ćemo zatražiti pomoć jer dolazimo u mnogim kućama, ulazimo i vidimo psa, on kaže da nije njegov. Mi nemamo pravo da ga legitimišemo i da ga teramo stilom to da uradi. A uz pomoć veterinarske i komunalne inspekcije nadam se da ćemo i te ljude koji nisu odgovorni da uspemo da završimo posao i da psi budu vakcinisani. Kad reč o vakcinaciji protiv svinjske kuge, kako tu stoje stvari? Da, mi smo dobili obaveštenje iz ministarstva i uprave za veterinu da podhitno završimo ako ima još svinja koje nisu odrađene. Mi smo prošle godine negde vakcinisali 6.500 svinja, 2015. samo 600 ili 700. Znači, radili smo jako dobro, puno svinja smo vakcinisali i očekujemo da prestanemo sa vakcinacijom svinja da bi dobili dozvolu da izvozimo svinjsko meso u Evropskoj uniji. Dok ne dođe do te situacije, mi ćemo vakcinisati svinje i nadalje. U januaru i februaru ćemo pokušati da obiđemo sve kuće koje smo već obilazili, da ponovo ih obiđemo, da uradimo vakcinaciju, a ne bi bilo loše da ljudi koji imaju svinje, a nisu vakcinisane, da nam se jave i obrate. Naravno, mi ćemo u toku narednih nekoliko dana sigurno da odemo do njih. Kada govorimo o vakcinaciji teladi i goveda protiv nodularnog dermatitisa, kako tu stoje stvari? Takođe smo prošle nedelje dobili obaveštenje što se tiče nodularnog dermatita da grla koje se uvoze, danas nemamo takvih grla, ali moguće da će neko da uveze sa strane, te krave i ta grla koje se uvoze moramo vakcinisati od nodularnog dermatita i telad moramo vakcinisati i to je malo problematično da ljudi shvate, ali znači za svaku sumnju mogu da nam se javi, da nam se obrate, mi ćemo da ih uputimo, da li treba ili ne. Ali ukratko, vakcinišu se tela koja su starije od 4 meseca, a majke su im vakcinisane. Znači grla koja su starije od 4 meseca, a majke su vakcinisane, ta tela treba da se vakcinišu u narednom periodu, to je u januaru ili februaru. Je li to znači da telad koje su mlađe od 4 meseca stiču imunitet od majke koja je vakcinisana? Da, znači telad kolostrum unose antitela, imaju taj pasivni imunitet koji ih štiti 4 meseca. Posle toga, kad prođe taj imunitet, treba se vakcinisati da bi imali aktivni imunitet koji traje godinu dana.